10 prijatelja na spawnu. To svi će 10, možemo imati Brawlera, ja sam dobio nešto nevjerojatno. Dobio sam ovog novog Brawlera, sad ćemo imati da je. Evo, kad dobio sam ovog Bola, on puca strele neke, nemam pojme. Ovdje je nešto, otvorio sam mega box i dobio sam ništa. Ovdje je live, live. Nešto live. Klijent, skočen mi bude, dobro. Ići mi budeš mi. Dobro, i ti ću budeš. Dobro. I sad su mi ti svi friend, mislim ako nešto što je friend, to je da je to vaš drugar. Šta je ovo? Šta je to f? Go, ajde go. To ljudi je nešto čudno. Sad ljudi ima da počnemo showdown za ovog mog novog Brawlera. Igram ja dobro za njega i ponekad povim trofej. Igram solo ljudi. Tako bi trebalo da igram solo za ovog Brawlera. Dobro je onako ima ulicu dobru i tom puca neke strele. Skida 500 helter što je nije loša, ovo sad ima u 3. Ne 600 helter. Da bo neko 600 pa nekad 500 pa nekad 300 nam, ovo pa nekad 400 nam. Ali dobro je Brawler, inače. To se dobije na 3000, možete ovako dobiti u kućima. Samo ako dođete na 3000. Možete vidjeti sad, ali bolje gledajte video. Ode je neko, to da vidite neko. A samo brali ovo. Tu je neko. Dobre, pokupi smo. Samo pet, ok, još jedan bol. Showdown za bola. Mislim, drugi bol ima. Bol. Pa ima lorike. Bol. Ko bol. Sam zove bol. Umjesto v. Bol. I to je isto ovo. Gdje se magije? Ubuti, ne. Vidim ovo postavljeno je vidljivo, tu su neke bombe. Tu su ljudi neke bombe, tako da moramo se pasiti. Ne, tu je bomba da se. Ne. Pobedili smo ovu partiju, 10 trofeja. Ljudi, dobio sam nekad 16 trofeja, znam da je to nemoguće. Dobio sam jednu 16 trofeja. Da vidimo ovo. Super, možemo jačati ovog našeg novog Brawlera. Ovako. Sad ću kao jačati prvi level, over level, level 2. Sad ću vidjeti. Upgrade u power level 2. 3200 trofeja imamo. Što je fantastično. Zašto mi je ovo na srđe? Ne vez. Zašto mi je ovo najbolji drugar? Šta ja kad pričam? Ovo mogu kupiti ovu sezonu, ali ja nemam to mnogo. Mogu da kupim Brawl Pass bundle, ali to mi treba puno ovih gema, isto nam je. Sad ljudi, znači se zove game, da igraš game. Jo, evo kao je 8 bit, tako se vam ne zove. Isto biš 8 bit. Znam je onda jak, trebam njega da zbijem, uskoro. Što na 4000, dok ja stignem do 4000, mislim do 5000, što ja pričam više. Jo, evo kao ovaj, ova, jak je ova, znam da je jak. Sada ću ubijem. Uđi vamo. Dobro, ljudi, ubili smo. Ubili smo dobrog Brawlera. Mislim, od slavog Brawlera ubili smo dobrog. Joj, nije su li su slavi. Dobro, Brawler. Ne znam šta ovo, daj mi ovo slavog. Mene. Jao, evo kao ova, Bibi. Bibi je opasno. Ona je za blizini. Ona onako odaljava. Bibi, dođi vamo. Mogu biti Bibi. Ali malo bo trči. Možda da ješ u leba pa da trčiš. Evo je tamo. Tu je Karo. Tu je ovaj bit. Ne znam kako se zove. Tu bacim ovu stredu. Ne znam šta je to. Evo je ova. Dođi. Evo ga bit. Ja, on je ovako. Ne znam kako se zove, ali je to znam tako. Joo, se pukne ovo.
Ne ute nikada da ćete to jeće pokriti. Gde si? Gde si, vrta si? Jej. Pusti tamo, ja ću postane na mi. Ne ti da postane. Tako je tamo je. Ču pa si na nika. Ej, beži, beži, beži. Evo, ovo ću uništiti na ne smeta. Kako tamo ovaj? Evo, sad ću sveti na ovaj. Tako. Da mogu malo da kada roknem. Ali ipak ne mogu baš do kraja. Imao ovog da roknem ovog kadala. Oj! Mrtav. Mrtav si, to je to, sudan. Sudan za ovog rođu. Ovo ga zove, ne mogu da pročitam ime. Nekako koga siše. To te brse ne, što bo? Što pa si... O, što pa? Ja spucao, gdje gdje tamo? Ja se ne znam gdje. Juare, mislim Juare. Sad ću imamo... 12 ranks na zavog. Ok, dobra. Ne znam što je deroj rođa. Sad imamo... Da... Ko je? Mogu da kako zove, ne znam da idemo za... Dimitakija. Dimitakija. Evo, prihvatio. A, ono će showdown. Dobra, ajde. Showdown igramo. Ajde, showdown, to je to. Idemo ljudi showdown sa ovog prijatelja. Uvidi samo kutije koliko su. Nećemo te kutije otvarati. Od tamo se ide lažu. Evo, ovaj tamo je moj brawler. Gde si? Gde si, mrtav si? Moj brawler ubio isto mog bravura. Mislim, isto bravo. Kako što je? Kako mi to? Dobro te skide helpi. Ali ja mi se on nisu skide helpi, pa ću jedno kriti. Laga mi se. O, bol se svorio. Bol, bol. Ti ovo da baci. Da baci. To je mrtav je ovaj. Bol. Sad imamo vamo. Dođi vamo. Dođi uvamo. Dobro, ćemo pustiti nitu. Šta se kriješ bolje? Ja mogu napati ti ne možeš. Ti si jači bravo od mene. A ima nešto kontrolišu, nema pojma. Ovo tu ima dobru. Dođi vamo. Dođi vamo, rokao sam te ukrenuo kolt. Dođi vamo. Vidi plasu. Ko? A, Barli. U, Barli ima neko rekao, neće Barli. Barli! Osim se sam kriši da se Barli! Oj! Uuu, kako je to? Gdje smo kas? Super, ajde ovoga, malo da roknemo. Pusi, pusi to! Pusi, pusi to! Gdje, kako kova je ubio? Ovo je zivo, da smo pobedili. Mnog bravura i to, mislim, nije novišta. Idemo ljudi. Ovo je power 1 za ovog, za tog bravura, ja imam bolje, mislim, nije bolje. No dobro, gdje ukričite ovo bravura kao ovaj što imam podmah. Idemo sad da slušim ove kutije. Da li sam imao Minecraft, mislim, imao sam Minecraft u prošloj epizodi, znate. Pogledajte, ja ću to dovoljno, samo prvo ovo pogledajte. I on ovaj bravur! Uija! Hvala mi baca neke flaše. Evo kod ovih bravlera. Ubili su ne ovog bravlera. Aj. Daša. Oj, nisam mi video. Uuuu. Ova dvoje smo umirali, jesu skontali ovo. I ranili su. To nije dobro. I ja trebao sam ovo. Trebao sam da uzde playa gain jer ne trošim trofej. Koje sam ovdje? A ja ti sam, ja ja. Zdravo. Zapamit. Ali ajde sad da slušim ove kutice. Kutice koliko su slatke. Moram da ih poljubim. Ja se prsa ljudi. Vi se možete zaključiti sa tvari. Zato je svi ima ovog bravera. Ovog bo. Obrate sa je dobar braver. U showdown. On opet dobar za njega vjerojatno. Ja mislim da je dobar. Dobra, pa za ovog. Sad imamo, on ima neku tavku, vidite, neku tavku na glavu.
Jelko bar li ubio kolagano. Jelko frižider, pa frižider u desimi. Evo ti malo da budeš u nebo. Budeš u nebo, brat. Ne ovaj tu da ideš dimitaki. Dimitaki. Ne, rolik, rolik. Kako se to kaže? To nema smisla. Kako ne pisao ime? Možda mu se kazno glas. Ne da ljudi... Mrtav. Obično ga je ubio ovog frižidera. Ovo ćemo ovdje baciti ovu bombicu. Sad će ona eksplodira. Ne, neće. Još tri tima ljudi imamo. Gdje si naša, gdje si? Uj, mrtav. Evo ga tiki! Gdje si pa tiki pa dođe? Uj, kao se to rokne. Frižider! Sladoled! Bili smo sladoleda. Pobjeg. Šta? Šta je ovo, brate? Za ovo, za ovo, neko, šta? Dobro, dobili smo ovo. Ali nismo ništa dobili, kvrsti mlojke. I'm ready on. Ja sam I'm ready. Jumo, ja mislim da, da ću pobedimo ovu partiju, mislim ovo što sad imamo. Tu je Tara i Tiki. Mislim Tik. Tu piše Tik, a vjerojatno zove Tiki. Evo ko ovaj šalje glavni smiley, evo ja ću glavni smiley. Šaljem. Sad možda uđemo kutiju. Kralju svoju kutiju ljudi. Ovo Tara mogu da je ubijem. Već ubijem još od Tara. Ne da se sve... Uj, srko. Uj, šta se rokno. Uj, šta se rokno. Uj. Gdje je ovaj? Edgar, možda skače. Beži! Će skoči na moju glavicu. Ja kuća ovo. Može kuća. Može vođi kuća. Uo, ovo kuća, jako ljudi. Jako kuća. Nije slabo kao ja što igram sa ovom. Ništa je. Jo, Edgar! Gdje je više? Sad neki budi. Uo, ništa mi je. Ne veze, sajde. Ne. Ne bre. Zašto to koristiš? Sad ću ispadam. Sve sam pačno. Bojimo ovaj beločin. To je prečno. Imamo ljudi da igramo. Što je partija ako ovaj oče. Oče. Sada nemoj, ne znam koliko ćemo partiju igrati. Tao sam sam biti u nje leze. Pravim se ovaj rođe i ćemo igrati za ovog rođe. Oj, sad ovo da se ovo. Dobro. Mislim on prati, ja mislim on da me prati na YouTube. A ja mislim da me ne pati. Rem, dakle ne zna. Može mi ne zna. Nem pojma. Uj, šta kad rokne ništa. Sve će mene drokne. Uj, pa gdje ste pošli na mene, pa gdje? Ja mogu od daleko da vas rokam. Kizec. Malo mi lago internet. Mislim lago je malo. Veze. Evo, evo. Ko, niste dođe ti to, brate, a to se plaši za mene. Tako ovaj bok. Bo, oj, šeli, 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 izdeo šeli. Znaš što tako mrzim kad ne vidim bravo? Ne, neće to. Trkne, jes. Crko, šeli, brate, dva mili. Masterski izgubljenje. Neću da igram za tebe više. Neću. Imamo ništa nismo tuče, poslije bilo kolis. Poslije big box. Poslije bilo brawl box, poslije big box, poslije mega box! A ljubo, vidite ovo. Ima ovaj brawler. Dobro, mislim, znam da je ovaj mnogo dobar brawler. Ili dobro. Ako ovaj moj drugar, mislim, nije drugar. Nego mi je, tako, prijatelj. Prijatelj. To ste da kažem. I s ljubom sad igramo za Beu. Mislim ove drugi lik koji ja ne znam. To ima veze. Mi ćemo slušiti ovu kuticu. Evo metku je da je slušiti bre. To što bre. Ko je ovo? To je negde. To je neko ljudi. Evo da slušamo ovo. Jer šta će mi tu da sedi? Šta imaš tu da sedi? Beži tamo. Neću ja tebe da vidim. Evo je bela.
Sleći Beo, ja sam brže od tebe. Daj ga ušići prstine. On će mene prstine. Mobile idret. Zeza. Vidim kost. Te kost u nekoga. Uvijek pišite dole u komentarima da imate ovog Brawlera. Napišite dole u komentarima da li imate ovog Brawlera, ljudi. U komentarima napišite. I sad imamo... Ajde, mogu da pogledam epizodu. 15 minuta epizoda. Da se ja stvorim, će sve biti okej. Tu je Barley. Odakle zna da je tu ova Bea? E sad ćete vidiš. E sad ćete vidiš koga ti napada. Ne, kako ja uopće skidam Barley? Kako je to Bea? Dobre, Bea će se kod Barleya! Bea je se kod Barley. Živjela je Bea! Sve. Bea. Sampus. Kad prebrate 16 minuta epizoda. Šta je ovo? Nema, to je svoj epizod, ako se ne budete da zaboravite. Lup like, lup subscribe, pazite se na dušu Maksim... Dobro. Pazit ćemo na oka, ljudi. Tu je Novok Stević. Da, neće da me... Da igramo zajedno! Hoće da igramo zajedno? Hoće. Te razbijem. Ti te razbijem, hoću da igram s tebe. E, zove me Novok. Zove me Novok, ljudi, ajde, zove me. Znači me zove ovaj Novok, ljudi. Novok Stević, ajde. Javi se! Možda kad pozovemo. Zovi, da te... Ovak sam nije. Ajde. Pustit sam tog budalu. Vi se ljudi. Pogledajte. Kad sećam kad sam bio ovdje. Aj. Evo ovdje kad sam bio. Na big box. E sad noki daš. Ljubav, to je zobi za onak se. Ne bude zabraviti tu noki. Nije. Nemojte da se opisati dok si, nemojte da zabravite, da lupite like, lupite subscribe, hvalite se na dušu Maksimović i šerite video, kada sad, hvalite se na više, ne subscribe, mi se vidimo u sljedećem epizodu, čao!